skandal, jel da? Jeste, jeste. Zašto skandal? Imaš jedan čudan nadimak, ja se sećam sa konferencije tvog intervjua. Skandal, jel da? Jeste, jeste. Zašto skandal? Pa to je jedan ružan događaj se zapravo dogodio. Jedan prijatelj mi je upucao bukvalno drugog, ranio ga u butnu kost. Gospode Bože, I ja onda je nisam bio lokal bio spreman. 35-6 ljudi, to su bili neko tako klinci, deca koje me inače gotive, tako i vole. I oni su počeli da viču, ti si pravi skandal, ti si pravi skandal. I ja sam skočila da zaštitim tog čoveka, da ga ne bi upucala, eto. Tako sam dobila nadimak skandal, pošto znaju fazon da sam šašava i blesava, ali ne baš od temera da skače na repetirano oružje, ali kad se već to dogodilo... Ali ne bih ja rekao skandal, ja bih to nazvao pravi prijatelj. Pa hvala, tako su oni definisali, ali... jer to je bukvalno bio ono vrh. Znači, prelila sam čašu sa tim postupkom u toj svojoj blesavoj energiji.